Bašiću. Izvolite, druže, pukovniče. Jebo sam ti majku. Razumem, druže, pukovniče. Šta razumeš? Ništa, druže, pukovniče. A ništa ne razumeš? Jebo sam ti milu majku, Bašiću. Druže, pukovniče. Ćo ti? Ko ti je dao pravo da govoriš? Ko je ona pička koju si mi poslao? Pa jutro sam ga poslao, druže, pukovniče. Ma pitam te, govno bosansko, ko je ona plači pička što pada u nesvest? Što si je poslao da me obruka pred novinarima? Rekao mi je da si ga ti naterao da ide u Beograd. Pa mamu ti jebet, mene si našao da zajebavaš. Druže, pukovniče, nisam ja sam se javio, druže, pukovniče, sam je rekao da bi onda ide pješke. Nije se sam javio, nemoj da lažeš. Druže, pukovniče, dozvolite... Ne loži, Pašiću! Nego sad lepo, ko čovek, reci. Hteo sam da zajebem pukovnika. Nisam, druže, pukovniče, nisam, imam svjedoka za to. Jesi, Pašiću, jesi. Hteo si da me zajebeš i zajebo si me. Svaka čast. Ajoj, kako ću da te zjebem, Pašiću. Ko vašku ću da te zgnječim, čobanine jedan. Druže, pukovniče, dozvolite, molim vas. Čuti, konjino! Sad me dobro slušaj. Nemoj više da mi šalješ one tvoje molbe za prekomandu. Džaba ti je. Svaku tvoju molbu koja dođe. Ja ću lično da pocepam i bacim u džubre. Nećeš da mi mrdem sa te plenčine. Razumeš, Pašiću, ti si mrtav čovjek. Mrtvak. Ima vukovi da te pojedu. Pičko, jesi tu? Ajde, odjebi majmune. Šta ti rekao? To što si čuo, kažem ti da odjebeš majmune, jedan majmunski. Eto to da ti kažem ja. Poljubi me u dupe i posrijem ti se na svaki cvijet koji si posadio, eto. Ti je večna slava, Pašiću. Iljevski. Izvolite, druže, pukovniče. Uzmi patrolu i dovedi mi to obrezano đubre. Razumem, druže, pukovniče. Stani. Na lancu, ko kera. Razumem, druže, pukovniče. Dajde.